Dragi zadrugari, večera ste Maču izabrali za najarkadijih zadrugara. S obzirom na to da ove nedelje žene ne smiju da rade ništa, Masa će sada izabrati jednog muškarca koji je obavezan da tokom noći opere i sledi sve Macine stvari. Veliki šef želi da se promeni vaše mišljenje o Maci, ali kako ona zbog zadatka ne smije ništa da radi, jedan od vas biće zadužen da se pobrine za čistoću Mačke kada robe. Macu odmah izaberi za drugara koji će sve oprati i složiti. Pozdrav, veliki šef. Hvala, veliki šefe. Svi za sto. Svi za sto. Veliki pozdrav za velikog šefa i za ljude iz Senke. Volim vas. Evo ovako, izabraću mog dragog za drugara Marka. Ako može. Okej, sastanak je završen. Eto, kratko i jasno. Šta treba da opere? Mora da opere, ali... Nema veze, nemam prljavi stvari, brate, neka se završi, on će da pomogne. Mene. Nije mi jasno, ali ajde. Znaš zašto, zašto će da gide uništa stvari. A ti ćeš sva, a njene stvari su uglavnom čiste. I no? Ma nije, možda ćeš dobiti. Zato što ovi niko nije bacili. Nije problem, nije problem, ubacit ćemo uvijek. Ali bio si najblaže. Pa zato što će drugi da ju unište. Pa nije on, razmišljamo. Si normalna ti, bro. Nema ko drugi. Viktor je svako drugi bi ju uništio. Da, možda bi odbio, ko zna. Pa M što bi obio, M što bi uništio. I još više isplekao. Ko ovde sluša velikog šefa, samo mi reci. To niko rani da sad ne izispoli zadatak. Ali Viktorije, ne shvataš, njoj bi uništili. A ti si to tako razmišljala, ona nije tako razmišljala, nego daj tu mi tu ispred. Ona jeste tako razmišljala, zato što je probila 15 meseci u reality su. A drugo, ona ima nove stvari, a ovi bi ju uništili. A Maco? Treba da se da nekom koga mraziš. Neću, bre. Da ti ne uništi šta? Neću, pa taj neko bi mi namenu i uništi. Pa to ja kažem, Viktor. Jelena, ne želim, brate, to. Ne, to sam je rekao Viktor i rekao neko drugi bi uništio. Znam ja šta radim, pa pametna sam ja, zato sam tako i rekla. Znam ja šta radim, bre, pa nisam pala s Marcom. Pa to je ono što ja kažem, neko drugi bi mi uništio, to je to što Maca kaže. Pa znam ja, Jelena. Ali meni Viktor je kao da je Maca glupa, kao nije Maca o tome razmišljao. Joko, čemu je razmišljao? Naravno, pa naravno. Znaš da sam uvijek u pravu. I izdvoj negde šta ti je prljavo i ja ću to da ti sredim čas i... Ali treba se suši negde, ne znam ja. Ima tamo štrik. A Maca, tvoje stvari su čiste uglavnom. Jel imaš praška? E, ne, mora nađemo prašak. Hoćeš da ti dam džak da staviš prljave sve stari, to je to. Pa nemam puno. Uglavnom ono što imam daću ti odmah da mi opereš, sam nađi prašak. Evo, dajem ti džak. Daj mi sam praška, moraš imati. Hoću, nađi ću. Čije stvari? Moje. Joj, Bože, hit. Kudim ti se. Ova produkcija se tako sprda sa njima, nisu ni svjesni. Ujutru se budim rano. Koliko? Kako hoćeš jela. Aja. Imaš tu malo, a? Malo imaš. Nemam praška. Šta si to gurnula tamo? Šećer.